Poštovani gledalci televizije 025 Info, dobroveče. Ovo je još jedna emisija Prava reč, a ja sam Milovan Balaban. Moj i vaš večerašnji gost je Milan Stefanović, republički poslanik. Gospodine Stefanoviću, dobroveče i dobrodošli u Apatin. Dobroveče i hvala što ste me pozvali. I dobroveče, Apatinu. Ova emisija je emisija o političkim temama i lokalnim i globalnim i republičkim, ali vi ste narodni poslanik, dolazite nam iz Beograda, tako da može se odmah pretpostaviti da ćemo se skoncentrisati na neke teme koje su od važnosti i rekao bi vitalnog značaja za našu republiku, za našu državu. Naravno, pomenut ćemo i pokrajinske teme, ali bi ja za početak vas pitao i želeo bi da prokomentarišete o onome što je sada trenutno najaktuelnije, jel? A to je svakako otvaranje 32. i 35. poglavlja, dakle, koje se dogodilo praktično juče, i to je završetak jednog puta koji je počeo 2005. godine, ne završetak, ali jedan značajna stepenica, jednog puta koji je počeo 2005. godine, jel, sa studijom izvodljivosti, pa smo onda imali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, pa smo onda postali kandidat. I sada praktično dolazimo u predvorje Evrope, mi počinjemo pregovore sa Evropskom unijom. Molim vas, objasnite nam koliki je to značaj i šta to zapravo znači za našu državu. Mislim da svi koji su gledali jučerašnji direktan prenos iz Brisela, ja se ne bih ponavljao, svima nam je jasno koliko, to je jedan istorijski dan za Srbiju, kao što je 2015. godina bilo istorijski datum. U našoj istoriji sve godine su prelomne i istorijske, ali ovo stvarno mislim da je zaslužila da je tako nazovemo, jer sada smo ušli u predvorje, a povratka nema. Do sada smo bili ispred, ne mislim povratka u lošem smislu, nego sada ćemo mi sigurno biti, zavisi najviše od nas, što je premijer rekao, kada ćemo ući u tu veliku i, ajde da kažem, najorganizovaniju grupu koja trenutno postoji na zemaljskoj kugli i koja ima najveće standarde, i to će nama mnogo pomoći. Imate razmišljanje u stručnoj javnosti da Evropska unija možda i nema neku naročitu perspektivu, odnosno i nju potresaju određene krize i ona prolazi kroz nekakve turbulencije. Međutim, opet s druge strane, neki deo i veliki deo stručne javnosti smatra da su to nekakve krize koje prate zaista veliki, ogroman sistem, kao što je regionalno udruženje Evropske unije, jer i smatraju opet ovo što se događa nama kao izuzetno značajno, baš kako vi rekoste, na neki način i istorijsko. Kako vi gledate uopšte na perspektivu Evropske unije i na perspektivu Srbije, eventualno u Evropskoj uniji? Pa da bi vam odgovorio na to, vratio bi se malo u istoriju, da znamo kako je nastala Evropska unija. Ona je nastala prvo kao jedna rudarsko-trgovačka unija, koja se širila, iz Beneluksa je krenula. Međutim, osnovni razlog svega toga je bio ekonomija. Evropa nije mogla, rascepkana na kakva je bila na 30-ak država, nije mogla uspešno da se bori sa jednom ekonomijom Sjedinjenih Američkih Država, iz jednostavnog razloga. Sa istočne do zapadne obale Amerike vi imate 3000 km, pretpostavljam. Otprilike. Da. I sad, krene jedan kamion sa istočne obale na zapadnu obalu, nema ni jedne granice. Isti novac. Tako da je tu mnogo bilo jednostavnije i jeftinije i ogromno tržište od 300 miliona ljudi sa jednom valutom, znači nema menjačnica, nema čekanja. Jednostavno je ta ekonomija bila efikasnija. I onda je Evropa bila prisiljena da bi mogla se bori sa jednim takvim velikim sistemom, da upravo uradi to, da bi bila, da nemate granice, da možete baš da prelazite. Zašto uveden euro? Upravo iz tog razloga, da ne bi bilo stalno menjate. Zamislite sad da ne postoji Evropska unija, da treba da odete do Engleske i prelazite 7-8 granica, pa na svaku ide izgubite ne znam koliko vremena, ali zamislite tek za kamionski transport. To je jedan od razloga zbog čega je, pošto je Evropska unija, nije da kažem prirodno nastala, nego je nastala iz ekonomskog razloga, naravno da su se onda tu pojavili.
govori se više jezika, ima svoje specifičnosti, nije kao u Americi. Tako da tu ima i različitih podinteresa i različitih grupacija, kao što imate grupaciju koja nije priznala Kosovo i koja neće da prizna, da prizna Kosovo. Naravno, što mu dođe potpuno prirodno. Ja prirodno, i zato postoje te turbulencije. Međutim, osnovni kor ili osnovna ćelija Evropske unije je veoma snažna i stabilna, znači Nemačka, Francuska, one zemlje koje su praktično, ajde da kažem, bile i u osnovi te ideje, one se i dalje, iako su možda gubile ekonomski u nekom periodu, one vide strategijski da je to odličan način širenje tržišta, našeg unutrašnjeg tržišta. Mislim da, pored svih tih problema koje Evropska unija ima, da su to prirodni problemi. Ja ću se još malo zadržati na ovome. Evroskeptici bi rekli, a imaju pravo na postojanje i na svoje mišljenje, ima ih i u čitavoj Evropi, jel? Ali konkretno kada su u pitanju male države, evroskeptici bi rekli da otvaranje tržišta za male privrede nije dobro. Za zemlje koje nemaju jaku industriju, da se upuste u takmičenje sa velikim državama. Vi malo pre ste pomenuli da su praktično velike države, Nemačka, Francuska, jel, praktično stavile temelj, udarile temelje Evropske unije i to strategijski iz njihovog aspekta deluje sasvim razumljivo i racionalno. Moje pitanje je otprilike na koji način Srbija i male države vide svoju ekonomsku perspektivu u Evropskoj uniji? Pa to je, ja mislim, čak obrnuto u odnosu na vaše mišljenje, da manje države imaju mnogo veću perspektivu u Evropskoj uniji nego velike. Zato što se jednoj maloj državi otvara ogromno tržište. Jeste to tržište veoma efikasno i vi ako uspete da uđete u to tržište, samo vam je nebo limit. I Evropska unija vas gura u takmičenje. S druge strane, Evropska unija je jedno bogato društvo. Mislite ono što kaže premijer, da će nas malo razmrdati, da prosto moramo sami da budemo aktivni, preduzimljiviji i tako dalje, inače propadamo. Ne mi, nego svi. Jel? Pa naravno, pa to je, ako ne radimo dovoljno brzo, ako ne budemo efikasni, mi moramo da se uključimo u to takmičenje. I moramo da budemo da vidimo da li su naši proizvodi dobri i gde smo mi tu. Da li je naša poljoprivreda je idealna sada za Evropu, jer zemlja nam nije toliko zagađena, jeftinija je radna snaga. Mi možemo, a jedan od prioriteta Evropske unije je upravo poljoprivreda. Tako da mi imamo dosta komparativnih prednosti i mislim da će i taj način razmišljanja i uopšte državne uprave doneti jedna stabilnost, jedno veliko tržište. Ja sam potpuno siguran da to je velika perspektiva za Srbiju, ne samo za Srbiju, nego za sve manje zemlje koje su ušle. Ali, samim ulaskom u Evropsku uniju vi jedno dobijate mnogo. Vi morate da se izborite za svoje mesto pod tim evropskim krovom, za svoje proizvode. Nikom to neće dati, dobit ćete šansu. Nikom to neće dati i kazati ova voda je bolja nego ona. Nego morate marketički da radite, morate da uradite i tako ćemo se navići na ozbiljnu trku. A onda da možemo da izvozimo i u druge zemlje, nije samo Evropska unija naše tržište. Ona nas navikava na način rada. Naravno, svakako mi održavamo dobre odnose i sa Ruskom federacijom, čak smo jedina država u regionu praktično koja nije uvela sankcije Rusiji, što negde može Sveti, da se smatra. Sveti Savi, izvinite što vas prekidam, vi mene prekidate, tako smo se dogovorili. Ima jedna interesantna izreka Svetog Save, da će Zapad uvek nas da gleda kao istok, a istok uvek kao Zapad. I vidite da se to za ovih 8 vekova nije promenilo i mi moramo da čuvamo naše odnose, specijalne odnose, i to je naša velika sada prednost. Ogromna prednost koju mi imamo i koju je premijer mudrom politikom uspio da sačuva. Mi imamo specijalnu odnos s Rusijom, nismo u velike sankcije, mi smo jedina država koja to nije uradila i mi to nećemo da uradimo, mi smo to jasno rekli. Mi ne uvodimo sankcije Rusije iz da ne navodim razloga. Naravno, razloge. Ne uvodimo i to je naš stav. I ne priznajemo Kosovo. Ali želimo u Evropsku uniju i mi smo to uspeli da uradimo. Naravno da taj posao, opet da se ne ponavljam šta je juče bilo. Ne. Ogroman posao nas čeka. Poglavlje 35 je najkomplikovanije poglavlje. Ono će trajati za svo vreme našeg pregovora. I bit će tu dosta problema. Međutim, taj put je dug. Siguran sam da ćemo da ga uspešno pređemo zbog još jednog razloga.
srpska ekonomija uspuno. Samo jaka. Što smo jači ekonomski, jači ćemo da budemo i politički. I više će da nas cene. I sa našim stavom, kakav sada imamo prema Evropskoj uniji, kakav smo stav imali prema imigrantima, kakav je odluka našeg premijera da ode u Srebrenicu, na primjer. Pa, sve te stvari, jednostavno, reč Srbije se sada poštuje. A imali smo jedan veoma loš imidž, koji još od bombardovanja išao, pa prevratom 5. oktobra možda se taj imidž malo popravio, međutim, opet smo posle imali probleme. Sada je Srbija na jednom potpuno drugom koloseku. Što reče naš premijer, ja se sećam, da, što reče naš premijer, meni je to potpuno emotivno bilo juče, kad je rekao, danas je ponos biti Srbin u Briselu. Zamislite kako je to izgledalo pre 5-6 godina. Ja sećam da sam bio ponosan na 1991. godine kad smo pobedili Bayern u Minhenu, a tad smo bili pred ovim i osjećao sam se ponosan što sam Srbin i to me podsjetilo. Mislim da je juče bio veoma emotivan dan za sve nas. Za sve nas, bez obzira smo opozicija ili pozicija. Tako bi trebalo. Ove velika pobjeda Srbije i srpske politike. U svakom slučaju to je kontinuitet jedne politike koju sada kao stožer koalicije na vlasti vodi Srpska napredna stranka. Ali se, premijer je zahvalio i svim prethodnim vladama. Ja su sve radile. Kojom brzinom, to je druga stvar. Ali je zahvalio svima i mislim da je pokazao način. To je kontinuitet jedne politike koja je imala i uspone i padove, ali na neki način Srbija je bila negde na tom kursu zadnjih 10 godina i to je rezultiralo tako. Ono što je bitno i za Evropsku uniju, da bi uopšte o ovome što ste pričali mogli da budemo konkurentni, da bi mogli da se izborimo na tom velikom tržištu, jel? Svakako je stabilnost države, jer i Evropska unija u krajnjoj liniji na neki način postaje nedostupna. Ako mi ne možemo sami da se organizujemo ovde, to ipak moramo sami da uradimo, jel? Pa bi u tom kontekstu čisto konstatovao, trenutno Srpska napredna stranka po istraživanjima agencije Faktor Plus koji se ponavljaju u zadnjih nekoliko meseci ima podršku 51%. Premijer Vučić ima i više, 56-7%, sad tačno ne znam u detalj. To garantuje trenutno jednu stabilnost. Da li će Srbija ostati dugo stabilna, po vašem mišljenju, i da li Srbiju pored pokrajinskih izbora, koji će sigurno biti, jel, u aprilu je praktično krajnji rok, i lokalni koji će biti u Srbiji. Šta mislite, da li će biti republički izbori i da li oni mogu da odigraju ulogu u dodatnoj stabilizaciji Srbije, ajde tako da definišem? Pa, da vam odgovorim na prvo pitanje, bilo je više pitanja, ali ovo prvo mi je, pa sam ga ovde, ajde da kažem, zapisao. Ne postoji garancija stabilnosti. Srpska napredna stranka ima dobar rejting. Ona nema taj rejting zato što mi imamo, što premijer ima lepe oči, nego što mnogo radi. I što ima tim koji mnogo radi i ima viziju. I jedino to nama može da bude zalog stabilnosti. U politici nikad ne kažete nikad. Srpska napredna stranka, ako se nađe neko bolji, nema nikakvih problema da preuzme vlast. Ko ima bolju viziju, ko se razume u ono što radi. Trenutna opozicija je jako rascepkana na neki način. Ja sam insistirao na pitanju, prosto sada je taj rejting 51%, on se dugo održava, pored nekih delova reformi koje i nisu najprijatnije, jel? Primećujem da iz opozicije prosto postoji jedna vrsta čuđenja. Otkud sad toliki rejting, zbog čega, zašto, kako i tako dalje, ali hoću da vam kažem, dugo nismo imali ovakvu situaciju. Ja ne znam, 51% ima podrške možda Milošević iz 90. godina, ja ne znam ko je posle imao toliko. I to na nacionalizmu, ne na... Da, i možda je Koštunica, kada je pobedio, taj možda prvi godinu dana, pola godine i tako dalje, a taj procenat je brzo pao. Da, ali pazite, ovaj procenat ne samo da se država, nego je, mi smo radili mnogo, ajde da kažem, nepopularnih mera. I to koje direktno pogađaju jedan deo stanovništva. Upravo da pokažemo da mi strategijski razmišljamo kao dobri domaći. Da smo nastavili da... Po svakom jasno da bi država bankrotirala. I onda ne bi bilo penzija. A što kaže naš premijer, uskoro će naše
financije da budu kao apoteka. I to kad kaže prvi, kad kaže prvi čovek izvršne vlasti u ovoj državi, koji je sve što je u prošlom, kad je predstavljao svoj program, sve što je rekao ispunio, onda sad njegova reč stvarno ima težinu. I kad kaže da sad imamo 0,9% rasta, što je ogroman rast, pazite. Za Švajcarsku je rast 0,5% veliki. A mi imamo 0,9, duše, mi smo manja zemlja, nismo toliko razvijeni, pa možemo brže da idemo. Međutim, on nama garantuje 2% sledeće godine, to je. Pa 2% sledeće godine, pa 2% sledeće godine rasta. Ne da smo izašli iz recesije, nego smo mi ušli u jedan, u jednu, ajde da kažem, ja sam matematičar, u jednu eksponencijalnu krivu. No, ona ne ide ovako, nego će ona još da raste sa raznim drugim efektima. Naravno, da, imamo još problema, međutim, meni, apsolutno sam optimista, razmišljajući iz kakve pozicije smo skrenuli, kako je bilo okruženje oko nas i u kakvoj smo poziciji sada. Sa ovim otvaranjem poglavlja otvaraju se mogućnosti za nove investicije. To je njima znak. To je njima znak da Evropska unija, velika grupacija naroda, veruje u jednu državu. A to je znak, to je implicitni, ne eksplicitni, ali implicitni znak svim investitorima da investiraju u Srbiju. Da je Srbija na drugom putu. Ako prvi čovek tvrdi ovo, iako dinar već ne znam koliko stoji, ako je inflacija na 1,8%, pa to je stvarno nešto što smo stvarno pre 3,5 godine, evo ja sam poslanik Srpske napredne stranke, ja nisam verovao da ćemo ovakve rezultate imati. Stvarno nisam verovao. Naravno, svako od nas treba da razmišlja svojom glavom, da ne bude partijski, ali ja stvarno sada kad pogledam kakvi su rezultati i taj rejting je upravo zbog toga došao, zato što razumeju i penzioneri da je to privremeno i da sada kad povećamo penzije za, na primjer, 1-2%, to je stvarno povećanje. Šta vama vredi povećanje penzije od 10% ako je inflacija 15%? Ja moram da dodam još nešto što se tiče penzija, jako bitno. 70% penzija nisu dirane, znači one penzije koje su male, i tu se video jedan, ja lično imam iskustvo sa ljudima koji su prokomentarisali, a ovo je pravedno na neki način. Skidano je sa penzija koje su ili srednje veličine ili su velike penzije, one male nisu dirane, a sada se povećava, jeste, to je mali procenat, ali sada se povećava. Tako da i taj jedan moment, po mom mišljenju, mi moramo negde da štedimo, zato što je ta javna potrošnja koja je, ajde da kažem, neproduktivna, bila velika, i onda smo imali mnogo ovih preduzeća koje smo morali da subvencionišemo. Mi to sad pokušamo, mi u stvari rešavamo ono sve što nam je ostalo. I uspešno rešavamo, bilo bi divno kad bi rešili još 2-3, kao što je RTB Bor, što je i premijer. Kad bi to uspeli da reše možda još 2-3, mi bi potpuno bili sigurni da ne bi bila dvojka rast, nego je bio još veći. Tako da bi, i što je najvažnije, ovaj budžet je sad investicioni budžet, i sa završavanjem koridora i svih ovih stvari koje premijer radio, mi postajemo jedna, mislim da ćemo za 5-6 godina biti jedna potpuno pristojna zemlja za život, i da Srbiji treba da žive u Srbiji. Da, ja sam pomenuo malo pre izbore, dakle, pokrajinski, lokalni, sigurno, šta mislite republički, da li će biti, da li mogu da budu taj faktor, tako da se izrazim, dodatne stabilizacije, ali onda bi bio, recimo, obezbeđen mandat naredni 4 godine sledećoj vladi, moglo bi na miru da radi. Pa, znate, u politici kao i biznisu, uvek kada nastane neku odluku, ona nije uvek savršeno dobra ili savršeno loša. Ima nekih, to je premijer rekao, da i on nije odlučio, mislim da ne, ja lično mislim da neće biti parlamentarnih izbora, jer parlamentarni izbori uvek u jednom iz pozicije investitora, koja je nama stranog investitora, bez obzira kakav je rezultat stranke, njemu je to znak da stane dok se ne formira druga vlada. Tako su ljudi navikli da, tako su navikli da razmišljaju. Prema tome, to je jedan od vrlo bitnih momenata, a s druge strane, vlada je stabilna, imamo većinu, tako da iz tog ugla se... Mislite da je to bio odlučujući faktor što premijer je negdje odložio izbore? Što je odložio izbore, da. Ekonomija, da, mislim da sad, ali opet, ja ne odlučujem o tome, naravno sam deo ljudi koji će tu učestvovati, ne odlučujem o tome, to će da odluči onaj koji je
koji najviše ima prava da odluči svemu tome. Ako bih se ja sada kladio, rekao bih da parlamentarnih izbora ne bi bilo, ali ne bih stavio neku veću sumu. Da, možda manje. Govorim da razumem da razumem apsolutno prihvatljivo. Sve može da se promeni, sve može to da se promeni vrlo brzo, ali sad kako stvari stoje, to je to. Pokrajinski će biti sigurno. Da, pokrajinski moraju po zakonu da budu. Da. Mi jedva čekamo iz Srpske napredne stranke pokrajinske izbore, i to svi znate, mi bi volili da oni budu što ranije, zato što mislimo da ova vlada nije dobra. Ja ne volim da se bavim opozicijom, nikad ne volim da govorim o njima, ali mislim da je za Vojvodinu i za Srbiju i za sve naše građane u Apatinu mnogo bolja Srpska napredna stranka to bude na vlasti zbog jedne sinhronizacije rada. Pazite ovde u Apatinu, mada ja ne volim da govorim o lokalnim stvarima, mada naši verovatno slušalci bi volili, gledalci voli bi da čuju. Ovo je jako široka emisija, dakle i o globalnim i republičkim i pokrajinskim i lokalnim temama, tako da pazite, samo Apatin opušteno. Je u opoziciji prema republičkoj vlasti i na lokalu i u pokrajini. Mislim da to nije dobro. Mislim da to u ovom trenutku nije dobro. Ne govorim da to nije dobro generalno, ali da to nije u ovom trenutku dobro za Apatin i uopšte za... Negde prohodnost je veća i ka pokrajinskom organima i ka republičkim, ako je kompatibilna vlast. Da li je to dobro što kažete, to je sad već druga priča, ali to prosto je negde poželjno. To je uvek tako jednostavno da gradonačelnik može da ode u Beograd, da ode kod... To jednostavno brže ide. Mi smo se stvarno, sve smo radili da uopšte, kad smo delili pare lokalnim samoupravama, da to stvarno ne ide kao što je nekad išlo. Pa sad, ovo je moja opština, mi smo ovde na vlasti, pa ćemo dodalimo više para. Stvarno to gledamo, da ne radimo, svi su nam građani isti, ali nisam siguran da to prošlo i da ova vlast sad u pokrenu... Znate, ja ću da dodam, ako vi nećete da se bavite opozicijom, 12 godina je Pajtić premijer u Vojvodini, 15 godina su praktično Demokratska stranka na vlasti. Primetna je jaka disproporcija između onoga što je prošlo kroz pokrajinske fondove i onoga što je urađeno. Dakle, i ta arbitraža koja se događa u pokrajinskim strukturama, jasno se vidi iz nje da sredstva se slivaju tamo gde su oni na vlasti. Nažalost, to je tako. Ja neću da spominjem opštine, svakoj opštini treba para iz pokrajinskih fondova, ali se jasno vidi da gde je Srpska napredna stranka na vlasti, da nema dotoka novca. To je njihov problem. Oni tako pokazuju koliko brinu o građanima Vojvodine. Mi ćemo to da promenimo. Naš zadatak je i moj zadatak, pošto se ja bavim kampanjama u stranci, je da mi što pre sazovemo izbore i da na tim izborima imamo odličan rezultat, da bi valjda je cilj svake politike bolje život građana. Ja sam siguran da kad pobedimo ovde u Apatinu i kad pobedimo u Novom Sadu i u Vojvodini, kad kažem Novom Sadu u Vojvodini, mislim, da ćemo imati bolji život građana i veće investicije i sigurniju vlast i pošteniju vlast i odgovorniju vlast i sve ono što ide uz vlast. Čak ne bih rekao vlast, nego bi imat ćemo bolji servis građana. Jer mi to tako shvatamo. Shvatamo da smo mi servis građana i da mi treba da rešavamo ovde probleme, a ne da rešavamo naše probleme, nego probleme građana. Da, pokrajinski izbori će biti, dakle, tu nema dvojbe, to je zakonski. Srpska napredna stranka se sprema za te izbore već. Sprema se već duže vreme. Bilo je priča da će biti u decembru izbori, ali mislim da to ne menja mnogo stvar, to je par meseci razlike. Da li u kontekstu toga i miting koji je najavljen za 18. decembar u Hali Spence, dakle, miting na koji će praktično doći članstvo, koliko sam ja informisan, iz Vojvodine. Koliko sam još informisan, bit će veliki miting, jer ogromno interesovanje, i da li to znači otprilike početak neke vrste predizborne kampanje? Pa, Srpska napredna stranka se razlikuje od drugih stranaka, ali praktično mi smo stalno u kampanji. Stalno su naši, kao što verovatno naši građani to primećuju, stalno imamo akcije koje, da li smo u opoziciji ili nismo u opoziciji, to nije toliko važno, stalno imamo ogroman broj aktivista. Mi jednostavno imamo jednu veliku želju da promenimo Srbiju i to svaki dan pokazujemo.
Ja sam ponosan na srpski, na opštinski odbor Srpske napredne stranke u Apatinu, koji je izuzetno dinamičan, izuzetno mlad, ima mlade ljude, imamo neukaljane ljude. Mislim da je to velika perspektiva za Apatin. Mnogo akcija se ovde u Apatinu pravi. I, mislim, malo sam tu i lično angažovan, tako da veoma dobro znam kako je ovde situacija i bit će svakim danom sve bolja. I mi smo, moram da kažem, jedva dočekali ovaj miting. Želimo da damo podršku. Podršku našem premijeru. Posle svega ovog. Pogledajte pre mesec dana kakvi su sve to napadi bili i šta je sve. Da ne spominjem opoziciju ili bilo ko. Jel im smetamo? Jel im smetamo što ovako ide? A oni bi sad, koliko ja vidim, šta bi oni dali da opet sednu za fotelje, znaju kako je to njima dobro bilo. Međutim, nažalost, naš narod vrlo dobro zna kako su oni radili. I mi smo jedna organizovana stranka. Ja koristim i priliku, naravno, sa velikim zadovoljstvom, pozovem sve one koji žele da daju podršku premijeru, da svi zajedno damo. To je nadstranački miting. Biće u Novom Sadu, to je u petak, 18 časova u hali. Biće i organizovan prevoz, ovde to detalje ćemo naknadno. Ali sve koji žele da ode, nemam fan, na jednom očekujemo ogroman broj ljudi. Ogroman broj ljudi očekuje, ogromno interesovanje. Tako da, naša ideja je da pokažemo koliku podršku naš premijer u ovom trenutku ima i da sve ovo što je, oni napadi koji su pravljeni, pogledajte afere koje su izmišljene, sve ovo, i to je jednoj državi koja se naziva da postoji neki medijski mrak. Pogledajte kakvi su naslovi u novinama i šta se tu sve izmišlja i šta se sve radi. Ovo, jednostavno, da mi kažemo da mi imamo odlične veze, možda oni odlične veze imaju s tajkunima, ali mi imamo odlične veze s narodom. Vi ste me sada preduhitrili, pošto sam ja u drugom delu pitanja o mitingu, upravo hteo to da pomenem, no, ne mari, ja ću prosto dodati još samo nekoliko rečenica. Dakle, taj miting, otprilike, je nekakav odgovor na sve ove pritiske koji dolaze sa raznih strana i na neki način destabilizuju ili pokušavaju da destabilizuju vladu, samim tim i državu. Dakle, taj kontekst mitinga sam i ja negde osetio među građanima, odnosno da upravo vlada interesovanje zbog toga za taj miting koji na neki način zaista nadilazi, ovo govorim iz iskustva, neku stranačku perspektivu, ima neku nadstranačku logiku, počinje da dobija. To je ovako jedan fenomen, bit ću slobodan da kažem, dosta zanimljiv, jer se osjeća podrška ne samo stranačka, nego neki osjećaj naroda prosto sada je tako. Država je trenutno u dobrim rukama, trenutno ova vlada dobro radi, premijer dobro radi, da li će raditi sutra prekosutra dobro, vidjet ćemo, jel? U svakom slučaju, vi ste ubeđeni da će raditi, a građani opet su tu da... Oni su tu da procenjuju. Dakle, ta strana mitinga je jako bitna i još bi samo hteo da vas pitam, dakle... Samo da vam kažem nešto. Kažite slobodno. Potpuno se slažem s vama da je nadstranački miting, ali ne samo to. I oni koji nisu za Srpsku naprednu stranku osjećaju i poštuju to što radi naš predsednik. Zato što to radi iskreno i zato što se vide konkretni rezultati za svega toga. Vi ste malo prepomenuli opoziciju. Pa opozicija, ja sam i narodni poslanik u Republičkom parlamentu. Verujte mi da nema ozbiljnih. To je kritizerstvo. Što bi rekli, vidite uživo. To je kritizerstvo, a ne sad kad je bilo oko budžeta, jednostavno oni ni jednu ozbiljnu primetbu nisu imali da bi se mi, većina, mislim, ili skoro svi poslanici nisu toliko stranački ostrašćeni. Ja slušam sve što opozicija govori. Da vidim da li tu ima, znate, svi ljudi sve znaju. Tako da, ali stvarno nisam video, osim, sad mislite kad neko kaže, briše sve članove zakona.
I dolazi stalno sa takvim idejama. I sad vi kažete, šta da mu ja odgovorim na to? Kako možete... I vi sad imate ideju, vi ste opozicionar i vi brišete sve. I sad ako mi ne bi uveli budžet, mi nemamo budžet, nemamo zakon o budžetu i šta ćemo sad radimo? Pa mislim... Da. Takve stvari su... Ono što nama daje snagu je to da sam potpuno siguran da opozicija, osim želje za vlašću, nema viziju šta bi oni u ovom trenutku radili. Nažalost, ja kao istoričar mogu da primetim da je kroz čitavu istoriju opozicija vrlo često u Srbiji bila takva. Dakle, ne ono što se kaže, onaj izraz pomalo malo, već nije toliko u modi konstruktivna opozicija. Ali zaista opozicija negde treba da bude konstruktivna. Dakle, ako imate nekakav predlog, kritikujte taj predlog, dajte neku alternativu tom predlogu i tako dalje. Ja moram da vas podsjetim na jednu stvar. Izvolite. Izbori 2012. godine, da li se sećate da je najveći napad na Srpsku naprednu stranku bio da ona nema plan i program šta će da radi kad dođe na vlast? To je bio najveći napad na nas. Ja bih dodao i s leva i s desna. Pogledajte šta se sad desilo posle tri pogodine. Da li smo imali plan i program i da li smo znali šta želimo da uradimo? Drugi napad je bio da mi nećemo, da će nastati haos u zemlji i da nećemo ni malo se pomeriti prema Evropskoj uniji. Pogledajte šta smo radili. Tako da uvek vlast tvrdi da opozicija nema nikakav plan, da samo želi vlast, a opozicija tvrdi da... Ali ja bih dodao da je suštinski problem sadašnje opozicije što zaista ne nudi alternativu, zaista nema programa. Dodao bih još jednu stvar, jako bitno meni. Pa, negde je i moj problem, a mislim da država koja nema opoziciju, da to negde ne valja za državu, jer znate, opozicija kanališe neku vrstu nezadovoljstva. Mi smo malo pre rekli, 51% je podrška, možda još 25-30% negde podržava latentno, jel? I premijera i vladu, ali imate uvek jedan krug ljudi nezadovoljnih i njihova energija negde treba da se kanališe bolje kroz institucije sistema nego van, jel? Nego van i ja se zbog toga bojim. Negde bi voleo da opozicija kanališe svoj program da izbaci nove ljude, jer da li ćete se složiti sa mnom? S ovim starim ljudima teško da može. Pa da, složiti se. Bilo kakve alternative da dođe. Mi smo u sličnoj situaciji kakav je Putin u Rusiji. Može čak malo i u bolji. Da. Ali to je dobro. U ovom trenutku to je dobro. Slažem se s vama. Generalno se uvek slažem da svaka vlast treba da ima dobru, konstruktivnu, jaku opoziciju, ali ja ne vidim. Ne kažem, pošto ne mogu da utičem na to, voleo bi da imamo konstruktivnu opoziciju, koja bi stvarno doprinala negde da mi vidimo da je to zajedno. Pa pazite, imate još jednu stvar. Srpska napredna stranka, mi možemo sami da vladamo. To nismo hteli da uradimo. Mi smo hteli da pokažemo jednu sabornost, da svi tu koji imaju dobru ideju, nisu ministri svi iz Srpske napredne stranke. Tu ima puno ljudi koji su eksperti, koji su drugostranačkih ljudi koji su došli. Mi smo tu pokazali da jednostavno ono što smo obećavali, mi smo i radili. I sad mogu da kažem, posle ovih svih stvari, malo relaksirano u tom smislu idemo. Međutim, ovo je nama znak da treba da se svi još jače ujedinimo, još više radimo, još mudrije radimo, da ubrzamo ovaj proces prema Evropskoj uniji, jer ako ubrzamo taj proces, što pre uđemo, bit će na što pre, ogromni su tamo fondovi. I ne samo to, pazite, vi ako imate vlast koja na neki način krade, možda dobijete koliko god hoćete para, vi ništa nećete uraditi. Ako imate domaćinsku vlast, to se sada vidiš koliko kilometara autoputa da mi gradimo i financije su dobre. Sa svim tim velikim troškovima financije su dobre i ne samo sa tim, nego sa svim stvarima koje preuzimamo da rešavamo i da otplaćujemo dugove i sve. Kad imate dobro domaćina, uvek ima para. A kad imate lošu vladu ili lošeg domaćina, nikad nema para bez obzira ko vam je koliko šta dalo. Tako da sam apsolutno siguran da smo na dobrom putu i da je ovo način da pokažemo svi mi zajedno premijeru, da ga podržamo kao građani, ne kao samo članovi Srpske napredne stranke, ne, nego kao građani, i da je to podrška čoveku koji radi non stop, koji ima odlične rezultate. I moram da vam kažem jednu stvar, da nama u okruženju svi zavide sad u ovom trenutku. Stalno mi odzvanja jedna rečenica kad odem privatno inostranstvo, ne putujem
ovako kad sam tu u okruženju negde, kažu šta bi mi dali da imamo jednog Vučića. I to je sve češće. Mi smo u ovom trenutku stvarno lideri, ne oni formalni lideri u regionu, mi smo u ovom trenutku stvarni lideri ovog regiona, ne ta otrcana fraza faktor stabilnosti, nego stvarno održava stabilno potpuno. Pogledajte šta se dešava. Ja bih dodao, proaktivno je to liderstvo, nije pasivno. Da, nije pasivno. Nekada je bilo pasivno. Mi smo i pre imali u prethodnoj vladi održavanje na 4 stuba i tako dalje, znate, prosto sve te priče, ali to je bilo jako pasivno. Pa pogledajte šta nam se desilo i s Hrvatskom, pa kakvi su nam ono, pa šta se desilo s Srebrenici, pa kako šta je tu... Pa šta se desilo s jednim ramom? Meni je, znate, bitno, odlazak u Rusiju, odlazak u Kinu, iz Kine će doći infrastrukturni projekti, pomaganje železari, ovamo idemo u Evropsku uniju, znači to je negde aktivno, to je jedna, što vi rekao ste, jedna teška borba, nije to lako izdržati. I ponuda od Putina, koja ne može da se odbije, odlična ponuda od Putina, mislim da smo na jednom stvarno odličnom koloseku, naravno da naši građani još uvek ne osjećaju. Mi to svi znamo, svi mi živimo ovde, ne živimo u Finjskoj. Još naši građani to ne osjećaju baš toliko koliko vi. Osjećaju da je dinar stabilan. Da. I da su kamate pale, ali... Najteže je pad zaustaviti. Ako nešto pad, najteže je zaustaviti. Tako mislim da će već sada i sa povećanjem penzija i plata, da će to polako da počnemo da osjećamo stvarno jedno, što je u ostalo naš cilj. Da. Gospodine Stevanović, ova emisija se bliži kraju. Vi ste rekli da niste baš upoznati sa prilikama u lokalu, no ipak ću za kraj, pošto smo u Apatinu... Apatin, zanimljivo je, Apatin je, vi kao što rekoste, on je ovde u opoziciji opštinskoj vlasti, ali su negde koliko sam ja upoznat, a ja nisam iz Apatina, negde koliko sam upoznat, trendovi se menjaju. Pre 2 godine su na republičkim izborima Srpska napredna stranka dobila 44% glasova, bliže se opštinski izbori. Kako vidite Apatin? Da li ste optimista? Pa ja moram da kažem da sam ja bio šef izbornog štaba Zapadnobačkog okruga u tim izborima i siguran sam da ćemo imati bolje rezultate na lokalnim izborima sledeće godine. Ozbiljno radimo, napravili smo odličan program, naši saveti u opštinskom, ako smem da lokalnu neku temu... Smete, ali vi se ovde meni postavljate kao umereni optimista. Mnogi su veći optimisti od vas. Ko je sad tu u pravu? Vi ili ovi drugi? Ne znam ko je u pravu, ja znam moje mišljenje. Dobro. Naš opštinski odbor odlično radi. Stvarno odlično radi. Napravio je program. Šta ćemo da radimo prvog dana kad dođemo u nas? Šta ćemo da radimo sledećih 6 meseci? Napravili smo plan koliko možemo da uštedimo domaćinski od onog što imamo, šta ćemo da uradimo. Ja sam veoma, veoma ponosan na timove, ozbiljne timove koje imamo. Imamo ozbiljnu omladinu, odlično nam rade i mesni odbori, postoji stvarno jedna sinhronizacija prava, pravi jedan partijski ozbiljan rad, tako da sam potpuno siguran da ćemo mi da pobedimo, da ćemo imati čak apsolutnu pobedu u Apatinu. I mi jedno čekamo izbore i non stop radimo i želimo da pokažemo sa tim načinom koliko radimo, želimo da pokažemo želju svima. Želju i organizaciju i znanje i moć. I glavna poruka ovog mitinga je jedinstvo i moć. Ovog mitinga i snaga. S obzirom da se nalazimo u Apatinu, ja mislim da ovo je adekvatna završna reč koju ste dali. Hvala vam još jednom što ste bili gost. Ja se nadam da ovo, iako je bio prvi put, neće biti poslednji put, da ćete nam opet doći kad vas zovemo. Poštovani gledaoci, ovo je bila još jedna emisija Prava reč na televiziji 025 Info. Mi se vidimo sledećeg utorka, a onda posle toga ćemo napraviti određenu pauzu zbog novogodišnjih praznika. Hvala vam što ste bili sa nama. Prijatno.